Danas je poslednji dan praznika, sutra se nastavlja i školska godina. Oni koji su imali sreće da za praznike ne rade, vraćaju se na posao, tako da ovog popodneva i večeri se očekuje veća gužva na svim prilaznim putevima Beogradu. Naš Slobodan Cagić je na mestu na kome je gužva možda već počela ili će nas iznenaditi. Slobodane, gde si ti? Pa nema nekog velikog iznenađenja, Majo. Očigledno je da su stanovnici Beograda koji su odlučili da ove prvomajske praznike provedu van grada, na izletištima ili na nekim daljim destinacijama, ukoliko su imali mogućnosti da tamo odu, odlučili da do poslednjeg trenutka ostanu na ovom mini odmoru, jer kao što se da i videti za mojih leđa ovde na Ibarskoj magistrali na samom ulazu u Beograd kod Petlovog, odnosno Labudovog brda, gužve još uvek nema. Mi smo što više iz centra Beograda od Zoološkog vrta do ovde stigli za možda svega 15-20 minuta i jedino gde smo primetili nešto jači saobraćaj bilo je na potezu pored Beogradskog sajma i kod Ade Ciganlije, što smo otprilike i očekivali s obzirom na to da je Ada Ciganlija jedno od mesta na koje Beograđani zaista masovno idu kada su vikendi i pogotovo kada su praznici kao što su ovi prvomajski praznici. Dakle, u ovom trenutku gužva još nije počela. Ono što možemo da posavetujemo vozače koji nas možda u ovom trenutku gledaju i koji će tek krenuti put svojih kuća u Beogradu, da paze na putu, jer će ovde, pretpostavljam, za otprilike 3 ili 4 sata biti vrlo velika gužva i sasvim je moguće da će se kolona protezati odavde sve do Lipovičke šume, kako smo imali zadovoljstvo ili nezadovoljstvo da iskusimo tokom svih prethodnih ovakvih prilika. Takođe, gužve se naravno očekuju na naplatnim rampama na prilazima Beogradu u Vrčinu i u Šimanovcima, kao i na svim ostalim putnim pravcima koji vode u Beograd. Eto, to je otprilike sve što u ovom trenutku, kada je čak tišina ovde na Ibarskom magistrali, što verovatno i naši gledalci mogu da čuju, dakle, možemo da kažemo sa ovog mesta, preporučujemo svim vozačima koji će se u narednim satima vraćati u Beograd da budu maksimalno pažljivi i da obrate pažnju na uslove na putu. Podsećam i na to da je za narednih nekoliko sati predviđeno i da će u široj okolini Beograda možda biti grmljavine i pljuskova, pa će stoga verovatno i kolovozi u nekom trenutku možda biti vlažni. Majo, toliko. Hvala mnogo, bio je to naš Slobodan Cagić, videli ste ga na Ibarskoj magistrali.